Idite ozbiljno, bre, u pičku lepu majku. Pobelila ti glava, majku ti, evo, one sve ti pobelila. Pa od majice, vrate, kako? Po majici ćemo posle, ajde. Stari, nismo sokić popili. Soklice, Soklice, a? Hoćeš i soklice da ti dam druge. Polazi. Popiste tu rakiju, propast napraviste i ajde. Vidi ga, gledaj. O ribom i jaja. Ima 150 jaja, to je izbrojio, ima 270 grama sira, to nosimo, a ovo ko te jebe. Kakvog sira? Nebitno, šta god da si našao ti si ga odredio. Šta ima ideje, ali frižider nema, ostaje tu ideje i ono smrdljivo. Jesi to ribali, stvarno? Frižider? Nismo, jesmo. Okolo ono dole. Nismo mrdali frižider, samo... Jebe li vam u pičku? Sad sam ja lud, ne znam šta pričam, a? Ne znam šta pričam, a? Gleda me kao tele. Kao da je iz obora izašao, trebao je da izađe iz štale. Sušu ti, idemo u pivu, Zatvorite mu ovo. Jao, trnula mi noga.